Dobar dan ljudi, danas je nedelja 1. avgust, 10 časova 58 minuta, znači skoro 11 časova. Nalazimo se na Brezovičkom mostu, evo ih ovdje moji kukuruzi. E, sada šta je point? Ljudi, ovo ne vredi, ovo je prevršilo svaku meru. Šta vi bre ovo radite, šta je ovo? Od čega je ovo? Da li je ovo mazut? Ovo je reka, nalazim se na Brezovičkom mostu. Ovo je reka Tamnava. I ne vredi, moja emocionalna i nervna inteligencija su pod šokom. Opažajuća inteligencija još gore. Racionalna, ovo ne može da shvati da neko postoji tako abnormalan. Pogledajte ovo, ne može da se vidi odavde. Pogledajte šta ste bacili ovdje u reku. Či to je katastrofa. Od prasića do folija. Ko baca mazut u reku? Šta je bre ovo? Ljudi, neko od vas će morati da ide na robiju debela. Ja se vas ne plašim. Vi ste za mene. Pogledajte šta radite sa rekom. Ko je bre ovo bacio? Šta je bre ovo? Ko to pere cisterne? Ko to... To mora sve ljudi da bude... Zna se po zakonu kako je. Ja neću da vam kažem da ne, vi to ne bi... Jer bolje da ne znate. Jer ne znate zakon. Joj, vidi ovo čoveče. Vidi ovo. Da li to piše ime kompanije? Jest. Dole, ono desno, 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 ono. Ono što je roze. Ljudi, pa neko će morati stvarno da... Sad ću da stavim na YouTube. I napisat ću krivične prijave. Nema, ovo je prevršilo meru. Ne mogu više da vas trpim. Vi ste ljudi bolesni. Morate da idete u zatvor. I to je to. Eno, pogledajte ono prase, ne vidim dobro. Ubacili su čoveče prase, ovcu, šta je ono? Nema, bacaju šta stigne. OMG!